Dole u gradu može svaki čas doći do sukoba sa muslimanima. Ali nisu svi rani. Momci su u redu, a ovaj... Jale, dok je na lancu dobar je. Kad se odkreće sranje. Ajmo! Pokret! Pokret! Ona je iz Travnika. Ona je krupni. Aha. Ona je satnik. Njega ne znam. Šta ste vi htjeli? Državu bez krvi? Tu ti ima pokupanih ustaša, partizana, domobrana, svi pokupani ko stok. Ja riješio Bović, a šta mi Bog dadne? Igrate se mačke i miša, jebe vam mater balisku!